Veoma sam oduševljena ovim narodom i ovom publikom. Stvarno nisam baš očekivala da će da bude ovako. Srce mi je stvarno puno i sreće i radosti i ono, ponosna sam na publiku. I eto, nadam se da će biti još nekih ovakvih nastupa, da ćemo, kako ja kažem, na koncertu, da ćemo opet svi zajedno da srbujemo. Jedino da se držimo naše vere, to je pravoslavna vera, da uvek poštujemo jedni druge, da volimo jedni druge.